Uhapšeno je 109 migranata u Subotici, od kojih je 25 bezbednosno interesantno, a dve osobe potražuje svetska policija. Kako saznaje RTS, radi se o generalima i oficirima afganistanske vojske za kojima je Francuska raspisala međunarodnu poternicu za najteža krivična dela, među kojima je i terorizam. Radna grupa za borbu protiv krijumčarenja ljudi i neregularnih migracija je u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom u Subotici i Tužilaštvom za organizovani kriminal i Međunarodnu koordinaciju Republičkog javnog tužilaštva na području Radanovačke šume kod Subotice pronašla 109 neregularnih migranata, od kojih je 25 bezbedno interesantnih lica, protiv kojih će biti preduzete mere u skladu sa zakonom. Među pronađenim migrantima otkrivena su dva Afganistanca koja potražuju svetske policije zbog više različitih krivičnih dela. Načelnik uprave granične policije Mile Jandrić kaže za RTS da se jedan od njih u nekim evropskim zemljama sumnjiči za terorizam, a da je drugi bivši snajperista 313 odreda Bardi afganistanske vojske. Kako RTS sazne, jedan od njih je Abdul Basir Hašami. S tim u vezi Više tužilaštvo u Subotici preuzima dalji rad. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.